sa voda tira propisane do proizvodnje. Da se predstavim, ja sam Saša Srbulović, pa ću da vas vodim nekako kroz ovo vreme rudarenja, znači od praistorije, da ne kažemo od postanka sveta, kroz jednu malu priču do današnjeg dana, pa ćemo malo da zagirimo i u budućnost, koliko mi moje kolege geolozi budu dozvolili da to odradimo. Ali pre toga samo da vam kažem da je dozvoljeno fotografisanje, pravljenje videozapisa, audiozapisa i svih drugih multimedijalnih zapisa. Znači, industrijsku špijunažu smo prevazišli. Da vam poželim dobrodošlicu, ovo je RTB Bor, a znači u sklopu RTB-a nalazi se više firmi. U sklopu RTB-a je TIR i RBB. RBB su u stvari rudnici bakra Bor, a ovo je jedini rudnik sa podzemnom eksploatacijom, znači gde se silazi pod zemljom, gde se vrši eksploatacija u sklopu rudarsko-topioničarskog basena Bor. Dole gde ste bili, to je površinski kop, isti takav površinski kop ima u Krivelju, u Cerovo, Cerovo 1, Cerovo 2, u Majdanpeku i dalje gde se ruda otkopava površinski. Međutim, kod nas se ruda izvlači od ozdo sa dubine od cirka nekih 700 metara, a mi ćemo da siđemo samo 0,4 km. 0,4 je mnogo manje od 400 metara u odnosu na površinu. Zadržali smo se ovde zato što ovde ima spomen obeležje, jedno od retkih spomen obeležja radnom teroru. Za vreme Drugog svjetskog rata ceo Bor je kao rudnik bio logor. Ne koncentracioni logor, nego logor gde su ljudi morali da rade. Pošto u okolini nije bilo dovoljno radne snage, onda su oni deportovali radnike iz susednih zemalja, iz Grčke, iz Mađarske bilo je tu, a najviše je bilo Jevreja. Mesto gde se nalazi ovo spomen obeležje je za vreme Drugog svjetskog rata bio radni logor koji se zvao Berlin. Nemci su, pored toga što su ratovali, odavde prema Kostolcu gradili prugu, iz Kostolca na ovamo su gradili dalekovod, da bi obezbedili električnu energiju za potrebe rudnika. Na svakih 3 do 5 km bio je po jedan radni logor i bili su smešteni ti ljudi u tim logorima. Ovaj prijemni logor, Berlin, im je nekako bio, da kažem, najozloglašeniji, jer tu su dolazili svi ti radni zarobljenici, a posle su kasnije deportovani na druga mesta. Samo spomen obeležje, gornji deo predstavlja taj plamen za slobodu, ta kugla u sredini je taj bakar zašto su oni dali svoje živote, donji deo su u stvari krovovi tih baraka gde su bili smešteni ti radnici, a sve je to podignuto na humkama ljudi tih koji su dali svoje živote. Normalno, kasnije je to sve dislocirano i prebačeno je, napravljeno je novo groblje, novo jevrejsko groblje. Isto kod novog groblja je izdvojen jedan deo gde je bilo to jevrejsko groblje gde su prebačeni ti posmrtni ostaci. Ova velika zgrada, ovaj toranj, u njemu je smeštena izvozna mašina i u pravcu tog tornja dole nalazi se to okno ili taj bunar koji je dubok nekih 500 metara, a mi ćemo da siđemo samo 400 metara niže i da imate priliku da vidite kako izgleda raditi u rudniku i kakvi su uopšte uslovi u rudniku. Nemci su toliko bili zainteresovani za ovaj rudnik da, kako beše petog su, krstići krenuli za Beograd, 6. je bilo bombardovanje, a već 11. su bili u Boru da bi obezbedili kontinuitet proizvodnje kako bi izvukli što više bakra, jer je bakar strateški vojni materijal i normalno pride da izvuku što više zlata. Krenut ćemo lagano da se više ne bi smrzavali. Ulazak u jamu ograničeno na 18 godina, znači mlađi od 18 godina ne mogu da siđu. To je prvo, moram da očitam sve po zakonu. Ili pola grupe neće sići. Da, pola grupe, da. I drugo, ako je neko klaustrofobičan, ako ima strah od zatvornog prostora, ako ima problema sa pritiskom, ako ima problema sa radom srca,
sa disajnim organima, ako jednostavno nije sposoban da siđe 400 metara za nekih stotinjak sekundi, jer matematika je prosto 400 metara, 4 metara u sekundi, 100 i nešto sekundi, promenit ćemo visinsku razliku. Znači, kažem, ako se ne osjeća sposobnim za ovu avanturu, da odmah odustane sad u startu. Ja da očitam što se tiče zakona, sad ovako, a vi ćete svojim potpisom da date saglasnost da silazite na sopstvenu odgovornost. To ne znači da mi nećemo da vodimo računa o vama, ali znači svojim potpisom se slažete da silazite na ličnu odgovornost. Možemo da krenemo lagano, samo, gdje je Daniel? Daniel je molim te, samo budi na zaštitu. Krenut ćemo lagano gore da bi se išli dole. Spremamo se za ulazak u rudnik. Idemo na dubinu od 400 metara gdje ćemo da dobijemo malo bliže informacije. Molim vas, vodite računa, možda je klizalo. Čekat ćemo ovde. Imam 38 posetilaca. Vidimo jedna grupa ili dve. Ok. Ne, taj deo ne. Da, obavezno se vidi srećno, pošto je rudarski pozdrav srećno. I pozdrav i odpozdrav je srećno. Evo i par rečenica. Mesto gdje se sada nalazimo je nadmorska visina 448 metara. Znate, normalno da je to iznad nivoa mora, a mi ćemo da siđemo na 47 metara takođe iznad nivoa mora. Međutim, naši rudari rade na minus 235. 448 nulta, minus 235. Cirka nekih 700 metara u odnosu na površinu zemlje. Mesto gdje se mi sada nalazimo je u stvari servisno okno. Kroz ovo okno, da, sad su to vama puno tu novih termina, okno, rudnik, šta, koje, gde, kako. Okno je u stvari znači taj jedan bunar u kome je smešten taj lift u kojoj može da stane 60 ljudi, a nosivost lifta je 20 tona. Brzina kojom ćemo mi da se krećemo, to je kojom nam zakon dozvoljava, je 4 metara u sekundi. Lift je projektovan za 16 metara u sekundi. Poređenje radi, svi znate da je slobodan pad 9,81 metar u sekundi svake sekunde. Znači, mi ćemo da se krećemo 4 metra, u stvari, pošto je vama ovo premijera, malo ćemo da usporimo i kretat ćemo se spori od tih 4 metara koliko nam dozvoljava zakon. Sići ćemo na 47 metara iznad nivoa mora. Normalno, oknom ne može da se siđe na tih 700 metara. Okno može da se siđe do minus 75 metara. Puno podataka, puno kota, ali sve ćete dole da vidite. Ja se potrudio da nešto nacrtam i ovo. Ali nemojte da se iznenadite. Dole su radovi u toku. Oni su mi obećali da će to da bude završeno, međutim, noćas u 10 sati su rekli da ne mogu da završe to. Sad, da ne bude da je propala poseta i da sve ovo, ali vidjet ćete bar jedan deo, a onaj deo tamo što se renovira, nažalost, eto, to ćemo da organizujemo ili da reorganizujemo za sledeći put. Daniele, jesu svi? Daniele, jesu svi tu? Ok, krenut ćemo lagano. Da mogu svi da stanu i ovo je, da kažem, jedno od tih poslednjih upozorenja, a to je, sad nije baš upozorenje, više stavite. Bilo bi poželjno da držite usta otvorena, da pevate, da vam ne bi strujelo uši. Horizonti bili suviše blizu, a imali su redne brojeve, postojala verovatnoća da se zaruše gornji na donji horizont, pa smo onda izbacili sve te parne i zadržali smo neparne. Razlika između neparnih horizonata je cirka nekih 80 metara.
a horizonti su u stvari hodnici koji se od okna odvajaju levo i desno. Evo sad možete da vidite, da steknete ovaj utisak koje je to brzina koju ćemo mi da siđemo dole. Lift ima dve etaže, mi se vozimo gornjom, donja etaža je mnogo veća i služi za spuštanje opreme, jer kroz ovo okno se spušta sva oprema. Spuštaju se kamioni, utovarivači, buldožeri, lada, niva, sve se spušta, eksploziv, nafta, ulje, sve silazi kroz ovo okno. Ono drugo okno, koje se nalazi iza autobuske stanice, je izvozno okno i služi samo za izvoz rude koju mi otkopamo. Prošli smo pored 7. pored 9. Znači, lift je nosivosti 20 tona. Kad god se vrši proračun, vrši se proračun na tu nosivost i onda ide sa faktorom ili sa stepenom sigurnosti 6. Tako da sve ovo možete izdržiti 6 puta više veći teret. 9. horizont i sad silazimo na nivo 11. horizonta. Zato što je ovo industrijski lift, a u industrijskom liftu nema potrebe za osvetljenjem, jer svako od rudara ima rudarsku kapnu lampu koju nosi na šlemu. Normalno, svi ovi šlemovi koje vi imate nemaju taj dodatak, jer to su u stvari šlemovi samo za posetioce ili za površinsku eksploataciju ili već negde na građevini gde nema potrebe za rudarskim osvetljenjem. Usporavamo i stižemo na nivo 11. horizonta i ja sam vas dovoljno zagovarao da vi niste ni primetili da smo sišli. Jeste. Idete na gore, onda uzmite to 2 puta dole. 2,5 puta na sve. Pa čekaj, ćemo samo da se lift smiri, pa ćemo onda da krenemo. Lagano ćemo ovo da. Sad ti već nekako, ne znam, ili te klupe nekako, nemam pojma, ako ćemo nekako to da izvučemo, da sledimo malo da... Ne, kafić je onaj deo tamo što se torkretira i što sada rade i što su izbacili sve iznutra. A oni su mi, ono što sam vam pričao i na ulazu, obećali da će da završe, međutim, noću su 10 sati, kaže, mi to ne možemo da završimo i to će da ostane tako. Evo, no, dobro. Mi smo naučili na pećine, ušte nema veze. Da, ajmo sad, ja ću sad vama tu onu priču koju sam krenuo. Izvini. Gde se šta nalazimo? Ovo je navodite 448. Ajde to uvratim da ti snimam. U ovaj lift i sišli smo dole. Došli smo pored 7. 9. došli na nivo 11. Znači, ovaj 40 smo u stvari lift. I to je mesto gde se mi sad nalazimo. Pogledajte, ispod nas je minus 13,5, a mi smo na plus 47. Znači, tu negde je 0. Nivo mora. Ajde, Radojka. Do minus 75 može da se siđe oknom, ali dalje ne može oknom, nego morat će naši rudari da siđu ili da se voze onim kamionima ili da pešače do radilišta. E sad imam ja tu negdje neko radi, a da, imam šemu. Ovo je nekako najpreglednije kako sam uopšte mogao da smestim na taj format papira. Znači, ovo je u stvari to okno kojim smo mi sišli. I to je kota 75 ili nivo 15 dokle može da se siđe liftom. A nadalje se silazi, kao što vidite, niskopom, u stvari to je taj tunel koji je pod nekim uglom i dolazimo do kote minus 155. I sva ruda koju mi otkopamo sa viših nivoa, spuštamo na taj nivo, na kotu minus 155 u 17. horizont,
skupljamo je tu i onda je ubacujemo kroz jedno okno, pa nekim trakastim transporterima, znate šta su trakasti transporteri? Da. Imali ste prilike da vidite, nekim trakastim transporterima horizontalnim, a onda kosim. Normalno, nije ova kosina jer bi se sve to skotrljalo niz, nego sam tako morao da nacrtam da bi moglo da stane sve na ovaj format papira. Izvozimo neku višu kotu, a onda opet spuštamo na nivo minus 100 i tu ima nešto vrlo interesantno. Interesantno time kako vršimo izvoz. Prvo, energiju koju koristimo u jami dole za eksploataciju je komprimirani vazduh, to je sabijen vazduh, vazduh pod pritiskom, i koristimo električnu energiju. Uglavnom smo se orijentisali za električnu energiju zato što je električna energija najčistiji vid, jer Dunav i ovako i onako prolazi i okreću se turbine. Električnu energiju zato što je najčistija, najveći je stepen iskorišćenja, zahvaljujući Nikoli Tesli koji je dostigao skoro stepen, znači skoro jedinicu, a pored toga ne zagađuje ozonski omotač, ne tanji, ne pravi rupe u njemu, za razliku od sagorevanja fosilnih goriva, ali nažalost to još nismo izvršili supstituciju i još nismo zamenili, još uvek naši autorigači, bušilici i ostalo koriste to fosilno gorivo, to dizel gorivo. Vazduh koji udišete ovde, primetili ste u stvari i niste primetili jer i nema razlike. Vazduh je apsolutno isto što se hemijskog sastava tiče. Dole na radilištu malo je znači smanjena koncentracija kiseonika jer ima puno tih izduvnih gasova. Pa vozili ste se iza gradskog autobusa, videli ste koliko dima i koliko. Na površini nije problem, taj dim ode negde. Ali dole u jami taj dim ostaje tu. I onda mi moramo da obezbedimo dovoljnu količinu vazduha da pokupi te izduvne gasove, prašinu koja nastaje prilikom miniranja kod utovara i istovara i uopšte ti štetni gasovi koji nastaju kao oksidacioni proces. Jer kad mi dođemo do nove stene, a nova stena je sulfatna, ona potroši taj kiseonik za oksidaciju i onda padne koncentracija kiseonika i odmah istog momenta radnici dobijaju manje kiseonika. Da bi obezbedili dovoljnu količinu, mi onda smo instalirali jedan ogroman ventilator koji ispumpava vazduh iz jame, a vazduh u jami ulazi pod atmosferskim pritiskom, u stvari u jami se stvori depresija i on onda kroz ova dva okna siđe dole i dođe do radilišta. U jami imamo 40 km hodnika kroz koje moramo da obezbedimo vazduh za sve radnike. Velika količina, puno kilometara i puno, vi kući kad napravite promoj, otvorite vrata i prozor, vazduh uvek protrči pravolinijski, a mi moramo da obezbedimo da svuda on prođe kroz sve te hodnike i za sve te radnike da obezbedimo dovoljno vazduha. Za to je zadužena naša grupacija koja se zove provetravanje i ventilacija i zahvaljujući njoj mi u stvari dišemo ovako relativno čist vazduh, pošto vazduh u Boru ne može da bude 100% čist, ali sa novom topionicom, da. Htio sam samo da vam kažem kako izvozimo. Imamo dve posude, jedna nam je prazna, drugu napunimo. Jedna ide gore, druga dole. Znači, koristimo tu električnu energiju samo za težinu rude, jer njihova težina je ujednačena, isbalansirani su i, kažem, uže je samo prebačeno. Nema namotavanja, nema ničeg, nego samo ih okrećemo i tako izvlačimo. Onda kasnije tu rudu predajemo pogonu koji se zove flotacija, tamo se domelje ruda, iz flotacije ide u topionicu, oni tamo to istope, izdvoje onu šljaku i primetili ste kada ste dolazili gore neka crna brda. Neka su žuta, a neka su crna. Ona crna u stvari nije ugalj, nego je to ta šljaka koju smo mi sklonili i morali smo negde da odložimo iz topionice. Kasnije to predamo, taj bakar predamo elektrolizi, u elektrolizi tamo poređamo nodu katodu i izvučemo 99,99% čistog bakra, a sav onaj otpad što padne dole, nataloži se, to predamo zlatari i oni iz toga izliju zlato i platinu koja je mnogo, mnogo skuplja od zlata. I to bi bila neka priča za okružen proces. Pošto smo već ovde, a interesantno je pitanje u stvari šta mi to radimo i šta mi otkopavamo i da li je to uopšte rentabilno. Pa da bacimo oko na jedan detalj. Na šta vama ovo liči?
Žuti se. Da, žuti se. Na zlatnu žilu. Da, kažu, mi u Boru vršimo eksploataciju bakra, ali sa strane, za posetioce, mi smo u stvari rudnik zlata. Da, primarno je bakar, ali uz taj bakar ima, kažem, i puno plemenitih metala, znači zlata, srebra, platine. Ovo što gore vidite, interesantna je priča i baš deluje kao, ali nažalost nije, to je takozvano lažno zlato i to je u stvari pirit. Da, ako imate neko pitanje, nešto, znači ovaj deo smo osvetlili i za posetioce uredili, a ceo onaj deo tamo smo ostavili zatvoreno, možemo i tamo da odemo da biste imali osjećaj kako izgleda rad u rudniku, jer rudari osim te kapne lampe nemaju nikakvo drugo osvetljenje. I po zakonu o rudarstvu najmanje 2 rudara u jami na maksimalnoj udaljenosti da mogu međusobno da se čuju. Jer zbog bezbednosti, bilo što da se desi jednom, što kaže odvojila se krupica i povredila. Zato iz tog razloga sam ja i vama rekao da ne skidate šlemove i iz tog razloga oni i kažu da je rudarski hleb sa 7 kora. Znači konstantna opasnost da se odvoji deo stenske mase i da povredi rudara tokom celog njegovog životnog veka. Beneficije su u zavisnosti od mesta gde oni rade i do 6 meseci, znači 18 meseci na godinu dana rade, a računa im se kao 18 meseci. Interesantna je ova slika kad smo već rekli kako se vrši eksploatacija, kako uopšte se dole radi i šta, jer ovo što vi vidite samo hodnik kojim se dolazi do radilišta, ali ne kako se tamo radi i šta se radi. Pogledajte, ajmo sad opet mala priča vezana za rudno telo. Rudno telo je kao jedan krompir koji se nalazi pod zemljom. Hipotetički, neka bude to rudno telo, baš ovo rudno telo. Zamislite jedan krompir veličine 40 metara puta 40 puta 40 metara, koji treba da otkopamo. Ali, kao što reče ovaj Pajić, ruda je toliko bogata da mi moramo da otkopamo krompir, znači da oljuštimo iznutra do kore. Ne smemo da ostavimo, znači, deo krompira jer je suviše bogata ruda, ali ne smemo ni da zahvatimo onaj deo tamo gde je kora jer je tu veliko razblaženje i nema. I onda smo opet u gubitku. Da bismo to otkopali, evo, to je u stvari ovako, majka priroda nam je sad tu olakšala. Jer pogledajte kakav je oblik ovog rudnog tela, to je ovo plavo što je bilo nekad ovako. Oblik jajeta. A jaje je idealno što se tiče oblika da istrpi velika opterećenja, a ljudska jajeta je toliko tanka i mi svi kažemo razbiće se, a ipak kupite na pijacu, napunite kesu i donesete kući. Znači ipak nije toliko jadno i slabo. Mi smo to iskoristili i napravili smo baš takav oblik, zadržali smo takav oblik i onda smo iz ovih hodnika izbušili, pogledajte, sve ovo što viri ovamo, to su u stvari ankeri iz bušotine. Znači, izbušimo stenu dubine do 31 metar. Stavimo anker ili tipl, to je ono kad vi kući hoćete zakačite sliku, pa izbušite samo i ovo, dubina 31 metar. I tamo negde učvrstimo i ne dozvoljavamo da se ova stena zaruši. Pogledajte koliko je tu ankera, to je šuma ankera, pogledajte koliko je to i sve je to ostao otkopan prostor. Za površinu građevina dimenzije 40 puta 40 metara je ogromna, gde pritiska samo vazduh i sneg ako padne. A zamislite dole pola kilometra ispod zemlje koliki su pritisci koji hoće da zdrobe to. Zato smo mi uradili toliko tih ankera, a omogućila nam je cena bakra, jer je ta cena bakra bila nekih $10.000 po toni i omogućilo nam je sadržaj bakra gde je ruda bila izuzetno bogata. Sad rudu koju otkopavamo nema taj sadržaj i nije toliko bogata, nažalost i cena bakra je pala, tako da sve to utiče na naše plate i uopšte na celu ekonomsku situaciju u zemlji. A samo da vas pitam, kad ste rekli radioaktivni otpad, da li ovim stenama ima prirodnog radona? Sasvim je normalno da je prirodni fon radioaktivnosti. Znači, mi smo za vreme bombardovanja, kad je bila frka svuda u zemlji,
imali inspekciju ovdje iz Ujedinjenih nacija koji su sa Geiger-Millerovim brojačem došli da mere radioaktivnost jer se posumnjalo da se u rudniku skladišti radioaktivni otpad. Znači samo u stenama što ima Da, prirodno. samo u stenama prirodni fond, znači to je u tim granicama, tako da nema više nikakvog drugog aktivnog materijala. Pa sam postanak uopšte ovih stena je od nekih 8 do 12 miliona godina. Ove pukotine koje sad vidite ovako kako su ove stene raspucale i sve ove detalje, to govori o tome da je cela ova oblast, takozvana Timočka eruptivna oblast, za vreme postanka ovog rudišta od tih 8 do 12 miliona godina bila hiperaktivna. Sami vulkani ugašeni govore o tome. Ceo ovaj potez je bio toliko rastrešen da su onda hidrotermalni rastvori iz nižih, iz većih dubina jurnuli na gore i ispunili ove pukotine i mi danas imamo ovu sliku koju ovako možemo da vidimo. O tome govori možda jedan detalj vezan za jednu geomagnetnu anomaliju koja je treća po veličini u svetu, takozvana Zlotska geomagnetna anomalija koja se, Tilva Njagra, ugašen vulkan, nalazi se na obodu te geomagnetne anomalije. Prva je Kiruna u Švedskoj, druga je u Rusiji i ova je treća po veličini. Samo istraživanje radili zavod iz Beograda, ali oni su imamo podatke do nekih, imamo podatke do nekih 400 metara dubine i obično se govori o tom magnetitu koji se nalazi tamo. Pojačana ruda magnetita. Da, pojačava znači taj. To je i Negotin isto. Na isto geomagnetne anomalije je Negotin. Profesorka fizike kaže da su pre 10 godina neki generali, pukovnici, vi znate koji radi, ko je to merio, isto auto ide u gašenje. I to negdje na Bukovu. I samo do tog kamena, do tog bedema kročiš li nogo možda pogonom, čućeš ta šanse. To je u stvari, ovo su u stvari stari radovi. Radovi, mi smo, kako sam vam rekao, da smo sišli mnogo dublje sa eksploatacijom. Znači ovdje više nema radova, nema eksploatacije. Ovdje sad služi za šut i za odlaganje svega onog što nama nepotrebno. Sama stena počela je da se ruši lagano, da se odvaja i taj deo tamo više niti saniramo, niti obezbeđujemo. Nekada je ovdje bila pruga, pa su ovdje išli vagoni, išlo je sve. Ali sa eksploatacijom smo sišli mnogo dublje. Pogledajte prvo voda. Koliko vode ima, znači, rekao sam vam da vi na površini kad počnete da kopate pa se pojavi voda. Možete da zamislite koliki je priliv vode na dubini od 700 metara. Ogroman priliv. Mi imamo 6 pumpe instalirane čiji je kapacitet 200 metara kubnih na sat. Imate predstavu, metar puta 200 metara svakog sata izbacuje se tolika količina vode. Ogromna količina vode. Ali, majka priroda nam je izašla u susret i omogućila da i to ispumpavanje ne bude, da ne utrošimo veliki novac za to, nego da i to bude džabe. Voda koja se infiltrira, ne može lako ćemo. Voda koja se infiltrira sa površine, prođe kroz ove stene i kroz ovu stensku masu, rastvori minerale i te minerale ponese sa sobom. Kako se spusti dole na nivo tog 15. horizonta, mi onda pumpama izbacujemo na površinu i predajemo pogonu koji se zove cementacija. Pogon cementacija menja Ne. Možete samo da ponesete parče, to je ovo sivo. To je sivo. Ne, to je dolomit. Toliko tovarimo i vozimo. Pa stignemo na kraj, posljedno se sprate više, ponovo miniramo i tako idemo na gore i skidamo sve više i više i izvozimo tu rudu na površinu. To je jedna od metoda iskopavanja. Od rudnog tela T bilo je obrnuto. Od rudnog tela T bila je jedna ogromna rupa, da kažem, bunar ili okno i svu rudu sa strane koju smo iskopavali, ubacivali smo to u to okno, dole smo istakali i izvozili na površinu. U rudno telo Brezanik, tamo je pa skroz treća metoda otkopavanja, tamo je to otkopavanje sa zapunjavanjem. Znači, otkopamo hodnik, pustimo unutra mulj, u stvari vodu sa tim muljem, nataloži se taj mulj, posle oko 20 dana, kada se to stvrdne, po tome vozimo kamione u utovarivače,
ponovo bušimo, miniramo, padne ruda dole, odvezemo, zapunimo i sve tako. Sve u zavisnosti od tih metoda eksploatacije. Izvolite, poslužite se, pa stvarno kapaciteti otkopavanja i onda da smanjimo taj vezu. A možda će neko u vremenu da nađe neki materijal koji nije bakar i koji neće da ima potrebe. Lagano, evo, Telekom vrši zamenu, znači menjaju bakarne žice, menjaju optičkim kablovima. Vojna industrija lagano te čaure menja nekim drugim plastikama ili već nekim drugim materijalima, kartonima, čime već. U stvari, jednog momenta kada smo stigli na kraju otkopavanja rudnog tela T, naši su geometri došli, izmerili tamo i kažu nama poraslo rudno telo. Kako? Povećalo se. Kako se povećalo? Kaže, povećalo se u odnosu na merenje od juče. Sad, nikome nije logično da nešto pod zemljom da poraste. A u stvari, jeste poraslo 2 mm. Šta se desilo? Zamislite sad oblik potkovice i svuda sa strane ima ankeri koji drže, samo nema dno, jer dole nismo ojačali, i nema sa strane. Sad sav taj napoj je u stvari pritiskao odozdo i kao dole potkovicu i povećao na gore i ono se podiglo za tih 2 mm, ali eto, kod nas je bila frka jer ono se poremetilo. Da, pa kažemo odozdo i odozdo. Jer u stvari, kako je u rudnicima uglja, ne znam da li ste imali prilike da posetite neki rudnik uglja, najveći problem tamo imaju sa bujenjem gline. Uđu u hodnik ove veličine, normalno oni su samo manji, a kasnije provuku se samo četvoronoški. Iz kog razloga? Zato što dole se nalazi ta glina, a glina u kontaktu sa vodom počne da buja i da raste i ona faktički zatvori ceo taj hodnik. Ako imate još neko pitanje, da ne kažem interesantno, jer sva pitanja su interesantna. Interesantno je da im se kaže koja je ovdje temperatura, da je stalna. Temperatura je cirka nekih 18 do 20 stepeni uz neznatno kolebanje preko zime, a uz veće kolebanje preko leta. Iz kog razloga? Preko zime ne smemo da dozvolimo da vazdušna struja sa temperaturom manjom od 0 stepeni uopšte uđe u vazduh, uopšte uđe u jamu. Znači, ako je napolje minus 20, taj vazduh moramo da propustimo kroz grejače, da mu podignemo temperaturu iznad 0 stepeni i da takav vazduh spustimo u jamu. Iz kog razloga? Ovim oknom koji smo mi sišli, postavljene su te vođice koje vode taj lift. Daleko bilo da se izvrši kondenzacija negdje i da se stvori led na nekih od tih vođica. Šta bi se desilo? Havarija sa nesagledivim posljedicama. Kroz to okno prolazi nam industrijska voda. Šta bi se desilo kad bi se ona zamrzla? Prolazi nam komprimirani vazduh. Šta bi se desilo kad bi se sve to smrzlo? Znači haos opšti. Zato mi stalno i konstantno grejemo tu vazdušnu struju preko zime, a preko leta kad uđe temperatura cirka nekih 40 stepeni, logično je da se i ovde poveća temperatura za taj uticaj koliko već stigne. Normalno. Kao što vidite, ova voda koja kaplje iza mene, na nekim mestima možete da stavite ruku i kaplje topla voda, ali ta topla voda nije geotermalna, znači nije termalna topla voda. To je voda koja je nastala kao produkt oksidacionih procesa. Ono što sam rekao, sulfidna ruda, pa razvija se tu u kontaktu sa kiselnikom, razvija se temperatura, ona greje tu vodu i okolna stena se greje. Tako da na nekim mestima gde rade naši rudari, oni rade samo u treger majicama i šlepu. Da bude ovaj frog je ovdje ti bolje. Kako smo sedeli ovdje. Janković je rekao ovdje, to smo stvarno. Kako u pećinu. Ti kad su sa nama, Evo ga i pravi rudar. sada slikajte. I ovaj što se ne otvara. Izlazimo sad iz jame, jedna grupa, pola nas, znači u usponu idemo sa pola grupe. Sad priliku. Radi bolje nego vi u gradu, to polako postaje.
A, tamo je. Ja pošla tamo. Da je gore i dole. Napred nas. Da. Ne, vidite, rekli da ne idemo. Možda još koji put. Prijetno, sve najbolje. Srećno, tako. Oni tako si pozdravljaju. Da vam još kažem vezano za tu budućnost koju, pošto sam vam pričao malo o prošlosti, o sadašnjosti i o toj budućnosti. Naši geolozi rudu koju smo mi otkopali, znači za tih 100-tinjak godina, koliko smo vršimo eksploataciju, geolozi su pronašli još toliko rude. Sa smanjenjem kapaciteta to će da bude negde, ali konstantno imamo strane firme koje vrše istraživanja. Vrše istraživanja u onom donjem delu tamo, jer kako uopšte, gde se nalazi ta ruda? Ta ruda bi trebala, ceo taj potez bi trebao da zahvati, znači, deo od Grčke preko Makedonije, naš deo tu i gore prema Rumuniji. Sad, da li ćemo uopšte da imamo potrebe za tolikim bakrom u budućnosti, to ćemo da vidimo. Da li ćemo da nađemo nešto što ćemo da zamenimo i to ćemo da vidimo. Ali bakra znači ima i sad, kad dođe neko da isprojektuje uopšte grad kao grad, urbanisti, oni u stvari računaju da će najmanje tih još 40-50 godina da grad kao grad opstane. Znači, ne kao ono kad gledate na televiziji pa prikazuju tamo one filmove kaubojski gde su rudarska naselja nekada bila, a sad je tamo samo oni prozori, škripe, vrata, nema nigde nikog. Znači, grad kao grad, kažem, najmanje još tih 50 godina. Da li će urbanisti da imaju razumevanje pa da izgrade još neki metro ili već nešto, to će vreme da pokaže. I to je ta veza, znači, između tih geologa i naših projektanta za grad i urbanista. Ovim bi zaokružili kompletno, znači, posetu, proces, šta, ko je, kako, gde. Bili ste pažljivi slušalci, ja vam se zahvaljujem, bilo je puno interesantnih pitanja, imali ste strpljenja za svo ovo moje silno predavanje i za svu moju ovu priču, pa eto da vam se zahvalim na svemu tome, da vam poželim puno uspeha u ličnom životu, u budućem radu i da se opet vidimo nekom drugom prilikom. Hvala i vama.